Nove godine, novi januari, novi dani. Kada bi vam danas, 28. januara, neko koga neko vrijeme niste vidjeli, rekao srećna ti nova godina, pa uz to još svi naši praznici, vjerovatno biste ga pomalo začuđeno pogledali, jer davno je bila. I prva pomisao bi vam možda bila, sad mi čestita novu godinu. Ali, vrlo vjerovatno bi vam odmah potom kroz glavu prošlo, pa da li je moguće da je januar već pri samom kraju. I u istinu, vrijeme zaista brzo prolazi. Da li se zemlja brže okreće oko svoje ose, ili su naučna i tehnološka dostignuća učinila da budemo zatrpani dotokom i protokom informacija, mnoštvom dešavanja i događanja. Putevi, letovi, svetovi. I da je samim tim izazvala ubrzan rad ljudskih moždanih vijuga i da u nama budi stalnu žeđ i glad za novim i novim i novim i da sasvim brzo zaboravljamo prethodni dan i trčimo u susret novom, simulirajući brzinu življenja i brzinu protoka vremena i uglavnom nesvesno toneći u iste. Ljudsko biće u kavezu sopstvenih misli, željenja i traganja. Smisleno, nesmisleno, besmisleno. Isuviše brzo trčanje u susret budućem vremenu može doneti niz negativnosti i zabluda i onako krhkom ljudskom mozgu ili ti još krhkijoj duši, što za posljedicu može imati raznorazne devijantnosti i manipulacije. Stari ljudi iz nekih ne tako dalekih vremena u kojima januari nisu ovako brzo prolazili, bi sedeći na nekoj hoklici ili ti drvenoj klupi uz toplina pitak i rakijicu, oni bi na ovu problematiku imali prost i jednostavan odgovor. Ja, sve ima svoje vrijeme i vakat svoj. A ja bih dodao i travka i zvijer i čovjek. I sve će se desiti i sve će biti. Čemu onda žurba? Čemu nemir u nama, kad će se i onako sve desiti i sve biti, kad mu vakat bude? Smisleno razmišljanje ima svoje puteve kojima veoma racionalno i pragmatično hodi. I sasvim je logično da u reči smisleno možemo pronaći smisao. A smisao u životu je ništa drugo do traženje načina i puta do ostvarivanja samog sebe. Ostvariti sebe znači dosegnuti vrhove svojih pregnuća. I samo onaj koji u svom životu uspe pronaći sopstveni mir i sopstveni smisao može biti radostan i srećan čovjek i može činiti velika dobra i drugim ljudima i svekolikoj prirodi čiji je i sam deo. Stajanja, hodanja, traganja, tragom smisla. U svojim dubokim razmišljanjima, u trenucima svojih usamljenosti, emotivnih i intelektualnih premišljanja, pesnikinja govori o sebi, o ljudima, o svekolikom svijetu, voljama i nevoljama koje okružuju. I sasvim je svjesna da je smisao svjetlost, čije tragove treba slijediti da bi čovjek bio zadovoljan i srećan. Ogromnu energiju ona nosi u sebi, i iskrenost i poštenje. Znalac je i vremena i ljudi, i zato njene pesme imaju u sebi boju života. Gordana Jović. Večer. Želim prvo da vas pozdravim, evo ja sam prvi put ovdje i hvala vam svima što ste došli.
Ovako predstavit ću se jednom pesmom. Ova pesma je onako, mogla bi se reći, biografska. Za žene. Pa kaže, priđi ženi čoveku. Nije žena ono što vidiš. Ako je ne ukradeš nevidljivu knjigu ispod rebra, džaba ti sve. Neznalica, hodaš u masi. I kada ne pročitaš, ništa ne znaš. Ne odvajaš pogled, zalepljen na svaku poru njene kože, nesvestan da je srce probadaš dok vazduh gubi i ne diše. Tek kada progovoriš, a knjigu nisi našao, poput noža sečeš je na komade krvave, još se pitaš zašto. Zato nikad ne daj bezobraznim očima da rukovode i razum ti mute. Priđi ženi čoveku, ukradio je iz srca knjigu, pa onda progovori. Hvala, ja mislim da će se sve žene naći ovde. Rođena sam Vojvođanka, udovica, majka dve ćerke, dugo se bavim pisanjem. Sada je u meni sazrela želja da svoje stihove materializujem i da ih posvetim ljubavi, jer one najviše govore o ljubavi među ljudima, prema deci, životu, prirodi, porodici, partneru. Pripadam onoj vrsti ljudi koji smatraju da je ljubav podjednako važna za opstanak, poput vazduha. Posebno sam ponosna na moje dečije knjige, za koje je Ljubove Ršumović radio recenziju i mišljenje. Njegovo mišljenje glasi: Gordana se već poduhvatila lepog, ali i odgovornog zadatka da, savjetujući decu kako da budu pametnija, veselija, drugarskija i srećnija, da se njima podijeli i lišim prisutom učionici tu radost. Najzad, Gordana u pesmama često vrši direktan prenos događanja u prirodi i čovekovoj okolini, osjećajući decu da i na to obrate pažnju. Gordana, dečija poezija, to je tvoja posebna ljubav, pričali smo na tu temu ti i ja. Kaži mi, kada si ti otprilike osjetila u sebi dar pesničkog iskaza i kada su nastajale tvoje prve pesme i kako su nastajale? Ovako, ja mislim da ljudi koji pišu, da iako vole decu, da nije teško da uđeš u dečiju iskrenu dušu i da pišeš za njih. Ja jako volim decu. Izdala sam dve dečje knjige i ponosna sam što je Ršom radio recenziju, čisto da vidim kako ja to radim, pošto sam ga izričito molila da bude iskren. Tako da je on meni napisao šta misli i ja sam srećna zato što sad imam raširena krila i mogu da pišem za decu do beskraja. Da. A kaži mi, kada su nastale tvoje prve pesme i kako su nastale? Kako su nastale, pa ne znam, ja volim decu, ja... Ne mislim na decu, uopšte, jesu li tvoje... Aha, od kada pišem. Da. Pa ja dugo se bavim pisanjem, s tim što nisam objavljivala do 2015. godine. Nekako sam ja to pisala više onako za sebe, međutim, kad je počela ono preplivavanje raznih rukopisa, Facebook i to, onda sam ja počela da se borim, pošto smatram sebe da mi koji onako, ajde, kad nas drugi pohvali, a mene jesu, neću da budem skromna, onda smatram da trebamo da se kvalitetom borimo protiv nekvaliteta. Tako da sam i počela da izdajem knjige i naravno ovo je sad četvrta knjiga, i ove godine planiram dve, tako da eto idemo dalje, imam materijal. Dobro, ti si iz Novog Sada. Dobro. Tamo si, znam da ne živiš u Srbiji. Ja sam u Titovu rođena, gde je rođena Mileva Marić-Anštajn.
O tome ćemo možda nešto imati, imam nešto pisano i o tome. Tako da sam ponosna na ono Ušće, Beg i Tisa, Dunav i Smiraj, onaj koji tamo postoji. Da, ti si dugo živjela u tom kraju. Tako je, pa 20 godina ja nisam u Titelu, sada sam počela onako malo da se vraćam u taj mir i čovjek kada onako ide s godinama, onda se vraća negde u neku oazu mira, da. Tako kao ja sada. Kaži mi, ja vidim da si ti pripremila neku pesmu, da li ima neka pesma koja te asocira na taj tvoj tamo kraj? Pa, ja imam rodoljubive pesme, ali ja bih možda sada bolje pročitala, pošto sam nekih 5-6 godina po Evropi, pa možda bi se, eto, imam jednu pesmu u Evropi, pa da čujete kako ja gledam na Evropu. Odmah idemo žestoko sad. Ja mislim, da. Ajde, da čujemo pesmu Evropa, da. Ovako. Evropi, vaše su zemlje hladni ritovi, bez ljubavi smrću ogoljeni. Vaš vetar pritko kosi, sunce što živo donosi. Vaši umovi mozak nam piju, truju nas, ljubav ubijaju. Kadno se varate ako mislite da srce srpsko lako uništite. U vašim grudima hladnoća ledena, sedbi da zaledite kao što ste vi. Srpska ljubav u vrelim grudima, ledene sante u potop otopi. Srbin nikada neće pognute glave, klečati kolenima pred bilo kim. Srbin će smrt gledati u oči, od ponosa će i smrt uplašiti. Vaše stope gaze domovinu našu, da ode nas ljudi, prodavači doma, što robuju zarad sopstvenog trona, da porod unište, korene se seče, svaku veru srpsku što vrlinom teče. Uf. Dobro, malo kasnije ćemo se mi vratiti na ovu temu. Evo ja bih sad pročitao recenziju Pere Dupca za knjigu Tragom smisli Gordane Jović. Ali prvo da te pitam, otkud Pero Dubac? Sem što je tvoj zemljak. Ovako, ja sam bila u Nevesinju, gde ja sam rođen. Bila sam kuma, jedna moja prijateljici. I tamo sam jela neke svarmice od vinove loze i sir iz mješine. I pošto je Pero Dubac iz Novog Sada, dugo je u Novom Sadu i tako da sam ja njega pitala i on je samo rekao kao pošalje mi materijal. I kad smo se videli, kao da se znamo 100 godina, eto tako. Da li to znači da svi veliki ljudi, pesnici su vrlo jednostavni u svom... Pa mi umetnici i pesnici, da, mi jednostavno stvaramo i mi ostavljamo za sobom tragove, kao što ja ostavljam sad ove knjige, da. Kao što i vi svi, ja mislim da većina nas ovde piše. I smatram da Pero Dubac, šta da kažem, ja hoću da njih oživim sve te starije naše kvalitetne pisce kojih ima malo, da ih oživim u mojim knjigama, da oni da im produžim onako vek, pa onda neko će opet i tako dalje. Imam ja jednu pesmu iza Rašu Popova i s njim sam se družila, pa... Da. Ništa, hajde da pročitamo recenziju Pere Dubca za knjigu Tragom smisla. Imam u rukopisu Gordane Jović i pesma po kojoj je naslovljena istoimena knjiga, ali ona pre zamućuje nego li dešifruje ovaj neobičajni naslov za knjigu pesama. Tragati za smislom. Čega? Sledstveno naslovu najjednostavnije je pomisliti da je u pitanju traganje za smislom pesme, ali po čitanju knjige moglo bi se zaključiti da je ona napisana u traganju, duboko posvećenom i iskrenom za smislom ljubavi, u svetu i ne svetu, svugde gde je ljubav neophodna da se opstane u svetu, nenaklonjenom posve ni dobroti, ni lepoti, ni miru, ni spokojstvu. Moto knjige u nekoliko je i naznaka suštine poruka ovih pesama, poštovanje,
principi i želje oblikuju ljubav. A želje, kako to biva u životu, počesto ne prijateljuju sa principima. A i da nije najfrekventnija riječ u knjizi ljubav, ovo bi bila u čitaočevom prijemu poruka knjiga o ljubavi. Onaj sa kojim pesma ili pesnikinja razgovara je stvaran ili imaginaran, sve jedno. Ili je to onaj koji je poneo u naručju cvetove za anđela, ili onaj od koga se traži da onu koja pati ili čezne učini ženom, na mahove grub, na trenutke nežan, u svakom pogledu sagovornik u ovoj knjizi o ljubavi. Učini mi se po čitanju na trenutak da je možda knjiga tematski monohromna, ali to neće smetati onima koji vole jednostavno ispisanu, pokatkad prenarativnu, iskrenu ljubavnu pesmu. U ovim pesmama ljubav bi mogla biti istinsko doticanje beskraja, posebno u onima gdje svako slovo je krik koji se prelama kroz etar realnosti. Ko ne uđe čovjeku u dušu, ne vidi ništa od onog što vidi, piše pesnikinja u jednoj od krucijalnih poruka knjige. Dok sam je čitao u rukopisu, kao da sam preživljavao sve oluje i smiraje one koja ju je pisala. Stoga, i ne samo zato je i preporučujem izdavaču za štampu, Novi Sad, jesen 2018. Pero Dubac. Hvala ti. Zaista je i čast i zadovoljstvo kada jedan tako veliki pesnik kao što je Pero Dubac napiše ovakvu lepu recenziju o tvojim stihovima i o tvojim pesmama. Ali, pošto se meni čini da mi već puno pričamo, sa moje leve strane je ovdje jedan sjajan, pre svega, glumac, a onda i muzičar, a onda i voditelj na televiziji Happy, je tako? Gospodin Marko Dolaš, i on je večeras zadužen za lepu atmosferu muzičku. Marko, dajte ti. Dobro nam došao, pre svega. Bolje vas našao. Evo, prvi, večeras moj prvi susret sa ovom divnom damom. Prvi susret je bio koju pesmu da odsviramo. I kada sam odsvirao prva dva stiha, odmah je bila fenomenalna reakcija. Tako da mislim da smo se tu razumeli. Ta tvoja oka dva, ta mala bade, što mi ih poslavu protiv rađu. Umjesto ordena na mojim grudima, noća su zaspala. Umjesto ordena na mojim grudima, noća su zaspala. Kao dva bisera u mreži alasa, noćas će sanjati pesmu talasa. Ko naša tajna, riku jelena, dunavskih šu. Ko naša tajna, riku jelena, dunavski šum. Teci, teci, Dunavec, al ne pričaj nikome, da ću sve. Teci, teci, Dunavec, sve zvonje, al ne pričaj nikome. Teci, teci, Dunavec, pričaj nikome, da ću sve. Teci, teci, Dunave, sve zbog nje, a ne pričaj nikome. Bravo! Bravo! Viš, ti meni znači ponašao s ovom pesmom. Ja ne znam šta je. Kada se ova pesma pojavila, ja sam eto tad nekako putovao za Nemačku, a ti dolaziš iz Nemačke ovdje i ova pesma nas je spojila u Beogradu. Ja mislim tog Marka da ću ti ja uzeti. Pa dobro, moramo da pregovaramo o tome, naravno. Dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se, lako. Da, da. Došli neskupli guzni. Da. Večeras je sa nama i gospodin Ljutomir Rundić, književnik iz Loznice, inače veliki prijatelj naše Gordane Jović. Pa bih ja evo sad zamolio da kaže nešto o Gordani kao čoveku, kao, a onda i kao pesnikinji. Ljutomir, dobro došao, izvoli mikrofon. Dobro večer svima. Sa Gordanom drugim, negdje od 2012. godine, tako
Pritom je ona baš i nije nešto često na ovim prostorima, ali eto, uspjevamo nekako da se vidimo i družimo. Kada mi je rekla da je nova knjiga ugledala svetlo dana, pitala me da li bih mogao nešto da napišem o knjizi, pa je to malo je posle iskonstruisali smo da nešto kažem i o njoj, pa evo ja ću nešto onako reći što nije klasična biografija, znači ja sam to krstio nešto pod nazivom umjesto biografije. Gordan Jović živi na Revlaciji, Novi Sad, Nemačka. Zbog prirode postaje života kojim živi, fizički je prilično dislocirana sa srpske književne scene, ali je neosporno da se na njoj nalazi već duži niz godina. Povremenim književnim uzletima, kao što je slučaj sa ovom poslednjom knjigom, Gordana se vraća i donekle nadomešćuje sva odsustva iz društva književnih pregalaca na ovim prostorima. Iako nije članica ni jednog kluba, ona pomalo Don Kihotovski, ali sigurno sama, pronalazi svoje mesto među poetskim stvaralcima. I piše za decu i odrasle. Piše dušom, iskreno bez uvijanja i kalkulisanja, dajući se u potpunosti svojim čitaocima. Sa dvije knjige poezije za decu istovetnog naslova Godine čarolije, pesnikinja se tako vešto i neprimjetno uvlači u dečije duše i snove, postajući njihov drug, pedagog i prijatelj. Pri tome ih savjetuje, usmjerava, ali i usrećuje svojim stihovima i neposrednošću. Spremnošću da sa njima deli sve, legne na pod učionice, preskače vijaču, igra se žmurke, stiče njihovo poverenje koje joj se itekako afirmativno vraća. Promovišući nesvakidašnji pristup toj najosjetljivijoj, ali i najzahvalnijoj kategoriji čitalačke publike, Gordana svima nama koji pišemo poeziju za decu, nedvosmisleno ukazuje na pravu metodu i način pristupa deci koja bi se mogla i ovako definisati. Ako želiš da te dete sluša, prihvati i pamti, moraš i sam biti dete. To i sam Ljubivoj Ršumović primijeti u recenziji ove knjige. Što se tiče poezije za odrasle, Gordana je do sada ukoričila dve knjige. Može se reći da njene pesme odišu velikim nagojem emocija. Ona je pesnik, nada sve čistog srca i vrele duše. Zajednički u ove knjige obučena u ljubav i tragom smisla je ljubav. Greše oni koji pokušavaju ljubav predodrediti samo određenim godinama i uzrastima. Njeni stihovi su itekako dokaz tome da je ljubav večna, makoliko godina nam u srcu tinjala ili rasla. Za mnoge je ona neophodna kao vazduh, kao nasušni i najljepši izraz i dar duše. A kada je ne bi bilo, teško bi bilo i njih. To Gordana Jović definiše i ona to svojom poezijom potvrđuje. U pripremi su još dva njena rukopisa i nadam se da će u skorije vrijeme biti pred nama. Hvala gospodinu Ljutomiru Rundiću na ovako lijepom govorenju o našoj Gordani Jović. Kako se ti osjećaš među nama, Gordana? Pa ja slušam vas ovako, tebe prvo, pa Ljutomira, pa prosto ne verujem da sam to ja. Ma, da niste malo preuveličali. Ne, nikako. Gordana piše ljubav. Bojim se da ovo sunce u meni ne postane led. Bojim se da ljubav što me u grudima guši, u ledenu santu se pretvori. Da li to vrijeme želi da me zaledi, da u masi većine izgubim najveću dragocenost, ljubav. Gordana, šta je ono što tebe vodi u životu? Želja za stvaranjem ili ti želja za uživanjem, ili je ljubav smisao tvog postojanja, ili je sve to zajedno pomalo? Ovako, čovjek mora da u sebi nosi ljubav da bi je dao. Ja
u sebi imam ljubav, neću da budem skromna. I čovjek mora da voli sebe, da pronađe sebe u sebi, da bi uživao u okolini, u prirodi, u životu. Čitajući Eckharta Tolla pre 10 godina i još neke ljude, ja sam spoznala sebe i tako gledam ljude. Gledam ljude da iz ljudi izvučem ono najbolje, jer svi imamo i loše i dobre strane. Ali ja se trudim da ljude uvek prihvatim, pa će oni sami da odluče koliko ću ja da ih pustim blizu mene ili će ostati tamo negde. Eto to. Inače, ja jako volim prirodu, volim da putujem, volim istoriju i negde iz tih putovanja se rađaju i najlepše pesme. Evo, kad sam ja ću najaviti sad jednu pesmu ti da pročitaš, Crkva Gospod Spasa. Ja sam u Venici bila gde je Laza Kostić pisao ovu pesmu Santa Maria della Salute. I kad sam došla kući, rodila se ova pesma, ja bih zamolila Ljutomira da je pročita. Crkva Gospod Spasa. Da me očara plava dubina očiju tvojih beskrajni trag, što izgubih se kad ih ugledak u morskim talasima u bestrag. Iznenađeno zadrhta kao prut, pred kao more modrim pogledom, ustukoh očaran i zatečen pred neviđenom lepotom. Grudi mi uguši treptaj nepoznat, dok razum sa srcem bitku bije, oči izdajice pogledne skidaju od najlepše što svet ne vide. Beg u manastir mi ne beše spas, očaje sve verniji drug mi postade, a pitanje bez odgovora lebdi, kako da ugušim prema lenki osjećaje. Bezizlaznost grešku napravi, iskrivljena bolom odreče se ljubavi, izlaz kovni misleći da ispravni pronađe u Julijanijoj prosimbi. Od tuge lenka mlada umire, svet ne vide lepotu i znanje. U Veneciji Laza slomljen od bola, u snovima bezdinicu doziva u crkvi Gospel Spasa, Santa Maria della Salute. Da, zaista ti voliš putovanja. Tako. Ja moram priznati da kad je bio ovaj prvi ledeni talas u Srbiji i u Beogradu, da si ti nama pravila zazubice, onako glišava na bazenima u Egiptu, i ja sam rekao, Gordana, Gordana, mi ovde pripremamo tvoju promociju, morala si da povedeš i nas. Da. Drugi put očekujemo i Ljutomir i ja, a i Marko, bez Marka ne idemo, sa gitarom. Da nas negde odvedeš na neko egzotično lepo putovanje i da tamo napravimo jednu zajedničku klipu. Ja mislim da sad ima jedna pesma da se nadoveže na ovo, kada je prava. Jel može? Vi ispričate, govorite, pa ja za vas. Ja ovako, kažu mudraci da čovek treba puno da radi, ali isto tako treba da priušti sebi neka zadovoljstva. Moje zadovoljstvo u tim putovanjima, ja upoznajem ljude, upoznajem kulturu ljudi, pa nekad i omesim neku pitu tamo ispod sunca, znači gde nema ni kreveta, ni kuća, ni ništa, kako ljudi žive. I to je bio Tunis, to je bio Egipat, sada za Novu godinu. Naravno da sam pravila zazubice, kupala sam se za Novu godinu u bazenu u Egiptu, 25 stepeni, da. I to je onako bilo, izbacivala sam slike da malo hvatim, ali dobro. Dobro. Čim ima putovanja, znači da će biti i novih pesama, novog stvaralačkog zanosa, a da čujemo koju Marko pesmu želi baš tebi da posveti ovom vremenu. Meni, ja moram onda stvarno da ustanem. Ja mislim da je ovo više vaša pesma za nas trojica. A da. Ti ne može se uhvatiti senka. Oš
naša voda, štog Dunav teče. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekom večer. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekom večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu dotaći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu dotaći. I prevalili su ovoliki put da bi se družili sa tobom na tvojoj književnoj promociji. Tako da, posebno pozdrav za vas. Kako je u Zvorniku? Snežno. Eto, to je tašno. Da, viš kako se sve to plete. Nemačka, pa onda ova pesma, pa Beograd. Toplina. Pa Zvornik, pa Drina, Loznica. Pa Loznica, da. Pa Vojvodina, pa Vojvodina, Srbija, Novi Sad, pa... Teci Dunave. Da. Sve smo tu ispred. A eto, sasvim slučajno je Zvornik moj rodni grad, tako da opet se ispelo to, Boga me onako značajno. Pošto smo ovdje se malo raspjevali, sad ćemo, ti imaš i rodoljubivih patriotskih pesama. Dobro, sad smo se malo ovako veselili, ali mi s pesmom uvijek osjećamo neku ponos i neku lepotu. Tako da ću ja sad da pozdravim našu gošću iz Zvornika, našu mladu gošću, Martina Tomanić, ali Tomanić ako se ne varam, da nam otpeva jednu pesmu o Kosovu, ili kako čini mi se, jeste? Inače, ona je član najstarije grupe Izvornik, u Zvorniku, koja se bavi, znači, tim etnopevanjem, tako da izvoli i da čujemo tvoj lepi glas. Hvala. Hvala, Martina, i tebi. Eto, vidite kako je lijepo kad tako pomešamo gradove, jako, srpske gradove, prelepo. Kada nam dođu prijatelji iz Zvornika, iz Novog Sada, iz Loznice i tako dalje. Šta za tebe znači patriotizam, rodoljublje? Primijetio sam u ovoj knjizi čitajući je da ima dosta iskazanog patriotizma i rodoljublja u tvojim pesmama.
Pa ja mislim da svaki čovjek treba da se ponosi odakle je, a ja se tek kako ponosim. Drugo, ja sam odrasla u jednoj porodici, možemo da nazovemo vojnoj, gde onako znao se neki red i pravila, to ljudsko bolje znam. I negde taj skut moj od rođenja, Maja, kao majka, jednostavno ja moram to, ja ću izdati jednu pesmu knjigu Rodoljublje, pošto imam u prvoj knjizi puno rodoljubivih pesama o Vojvodini, o Srbiji, evo sad sam čitala i o Evropi. I verujte, koliko god sam ja 4 puta godišnje putujem negde, znači uvek izaberem neku destinaciju egzotičnu ili čisto da upoznam narod, mi smo poseban narod, stvarno smo poseban, imamo najveću emociju, najjaču emociju i nigde to nema, nigde, verujte. I najlepša je srpska zemlja. Mi u Srbiji i uopšte bivše Jugoslavije, ajde da kažem, Srbi iz Bosne i mi jednostavno, mi smo narod koji voli da radi, da uživa, da ne daj Bože Evropi. Samo da odemo na kratko i da se vratimo kao ja. Dobro, hvala ti. Želim se sa nama i još jedna mlada dama. Meni je zaista drago što evo, na ovakvim lepim promocijama i večerima imamo priliku da se i kroz svoje stvaralaštvo i čitajući i tvoje pesme, a bit će prilika kada će čitati svoje pesme, predstavljaju mladi ljudi jer budućnost ovog naroda jeste u kulturi i ukoliko ne poštujemo i ne gajimo kulturu, pisanu reč, muzičku reč ili kompoziciju, mislim da negde budućnost paše na vrlo klimavim nogama. Anastasija Mitov... Mladima prednost. Anastasija Mitov, meni je drago, Srpsko umetničko društvo Beograd je izdavač ove kuće, a Anastasija Mitov je najmlađi član Srpskog umetničkog društva Beograd. I vrlo lepo čita poeziju. Evo, pročitat će jednu tvoju pesmu iz ove knjige Traga smisla. Da li ti treba mikrofon? Samo da viš to, dobro. Krvave suze. Reći ću, jesi skontala što? Krvave suze. Danas ćutimo. Ćutimo za nevine. Što je Koluja krvnički nebo odnese. Počivajte u miru. Nemo ćutimo. Pred rekom krvavih suza, što u večnost napisaše trag na putu stopama svojim. Ćutimo za dečju vrisku, na licima strahom okovanu. Ćutimo, ćutim, da sam i sama bila deo puta smrti ili života. U toj grmljavini crvenih suza, u tom hororu stvarnosti trajnog ožiljka. Uf, ja. Hvala ti puno. Ja uvek volim da moje pesme neko čita. Ja baš ne znam kako dobro da ih pročitam, da ih iznesem. Ja iskreno to priznajem. Tu emociju koju si sada ti iznala, kao da ne mogu da verujem, tako i deca kada čitaju knjige za decu i poeziju. Ne mogu da verujem da sam ja to pisala i kada oni meni odglume, ja plačem, sedim i plačem, onako od sreće. Eto. Kad smo više kod malo težih tema, pominjala si već nekoliko puta Evropu i pročitala si pesmu o Evropi. Ti živiš u Evropi, radiš tamo. Da li je ta Evropa zaista toliko mračna? Pa, svako ko je malo duže ostao tamo video je da ti ljudi ni malo nisu slični nama, da mi ipak evo kao sada što smo se okupili i uživamo, i družimo se i došli smo evo ovih zvornika koliko kilometara ja, Novosađani i hvala vama koji ste ovde bliže
Mislim da mi služimo njima za primjer i svi naši ljudi odavde su na glavnim pozicijama kod njih. A to ne moram sad da kažem šta znači. Naravno. Ja samo mislim da još predstavimo njihove pare kod nas i onda ćemo da uživamo skoro. Lako, evo. Da. Dobro. Sa nama su također mladi prijatelji, zaista mi je ponos večeras. Ja volim pa, mlade, volim. Da, apsolutno. Pa evo, prvo ćemo da dođu oboje ovamo. Znači, Simona Carajlija i Strahinja Milovac, pozdravimo ih jednim aplauzom. Pronađite vi, znači, samo, čitate jednu pesmu ili... Jednu, da. Ne, dve, a jedan pa drugi, ali neka ih tako. E, dobro, okej. Okay. Evo, izvolite mikrofon. Tiho kucanje. Pusti sunce u tu čauru zatvorenu, gde se u tamnicu tumara od straha, gde barut od naboja prijeti da eksplodira. Tad puci rafalno pravo srce pogađaju. Toj nemoći se ne možeš odupreti, ni dobroto je ništa ne može, a rane krvave bod crvenom rekom teče. Slažiš li se to i mučiš me, dok tumaram nepoznatim putevima, ne bih li to zlo iz tebe izvadila. Ova pesma se zove Isusova molitva. Železom okovan Isus u narama krst težak nosi. Dok ga smrt gleda u oči, on od svoga, Oca Boga, molitvu prosi. Smiluj se Bože, ovi ljudi u duši mržnju nose. Smiluj se, istre iz njih zlotvore, pokaže im da ljubav jedini spasi. Na glavi kruna bodljikava, u mozak zaranja. Krv je svuda. Po tragovima krvavim gaze demoni. Smrt se približava, opominje priroda, u mirisu vazduha, na jednom pomračina, trese se zemlja, pucaju stene, buka prevelika. Vrisak izdajnika, ubili smo pravednika. Petak, popodne u tri, Isusov duh, Bog zagrli, da večno nad nama bdi. Bravo. Hvala puno mojim novosađanima. Možete da vidite? Da. Pa nemamo priliku da ovako često vidimo mlade ljude iz Novog Sada, recimo ovde. Baš se ne sećam kad su nam dolazili na Čukaricu. Došli autobusom. Bravo, bravo, svaka čast. Dajmo još jedan aplauz za njih, zaista. Došli autobusom. Za ove večeri, zaista nas budu. Ali ja mislim da bi Marko mogao nešto malo da nas razveseli, nešto veselije. Malo smo otišli u hladnu i mračnu Evropu, a mi nemamo para i onda to problem. Idemo nešto veselo. Vratimo se niko tam. U Novom Sadu, u Novom Sadu,
sad u Beograd, onako u nas je duh ceo ovde. I sada malo neko ovi ljudi uživaju u nama. Hvala. Da. Pa dobro, ja sam rekao da je Marko sjajan glumac, sjajan voditelj i sjajan muzičar. I ja mislim da vam to i dokazao večera. Pa ništa, mi nećemo njega da ispuštamo nikako. Ne, nikako, da vam posla. Kaži mi... Kazao sam da sam glumac. Da, apsolutno. Šta je za tebe sreća? Za mene su sitnice sreće, evo da, večera sam srećna jako. Imala sam malu tremu, jer ja kada sam po školama sa decom, sa njima sedem dole što je rekao Ljutomir, i tako, valjamo se i onda nemam tremu. A deca grle me, ljube me, ja njih, a ovde ja ne znam da li smem da ljubim nekog. Ne znam da li smem nekog da ljubim i grlim. Ovaj, da se valjam ovde, mnogo, to pitanje onako malo je široko. Čovek koji zna da da sreću i zna da da ljubav i on itekako može da bude srećan kad izađe napolje, kad vidi sneg, one grane onako nabujale od snega, tako je. Pa, za mene sve je sreća. Kad se čovjek treba samo da ne pada dole, nego da negdje drži sebe na... I kad ga život gazi malo, da on uvek ide gore. I to je u stvari suština. Da, slažem se sa tobom. Da li imaš neku veselu pesmu u svojoj knjizi? Čekaj, ovo mi je neka ozbiljna knjiga. Jeste, ja sam zaista sinoć neko detaljno opet pregledao, nisam primetio... Imam vlažne misli, ali to će on da... Vlažne misli, to je zbog kiše, verovatno. Ja nisam sad siguran zbog čega su vlažne. Ja ovako, moje pesme su... Evo ti mikrofon. Moje pesme su većinom čežive. Moje publiku za tišinu. Marko, ajde molim te ti iz pozadine ovaj... Ja ću polako da vidim da pročitam ove vlažne misli. Pokucala samoća na vratima noći, da udahne ljubav i uzdah muški. U zanemeloj tišini oseti njega, dok oči sijalice prževe lice. Trenutak nemosti vatru pali, osvetljava sobu, tijelo žari. Vidim u tvojim očima žar, koji me vuče da ti se predam. Bogove ne prizivam, ti si moj bog. Moje vlažne misli po tebi se lepe. Tad šuma zašušti uzdasima našim, rekom zaplovi i poslednji krik. Život je trenutak, u večnost zapisan, sa tobom da gorim u večiti plan. I neka samoća sad od mene ide, neka joj nestane svaki trag. To sam ja u mojoj pesmi. Hvala ti na ovoj vlažnoj pesmi. Ja sam srećan kada mogu nešto da ti poklonim. Znaš ti to? Da. Naš umetnik, gospodin Stojan Ninić, pesnik, slikar i oficijalni zvanični fotograf Srpskog umetničkog društva Beograd i kluba pisaca Čukarica, je naslikao jednu lepu sliku i pošto su organizatori ove tvoje večeri, Srpsko umetničko društvo Beograd kao izdavač i klub pisaca Čukarica kao matični klub sa Čukarice iz Beograda, ja zahvaljujem našem umetniku gospodinu Stojanu Niću, on je želeo da ja tebi uručim ovu sliku u ime, znači, ovih naših institucija. Izvoli, kaži. Ja moram prvo da ustanem iz poštovanja prema Niniću, gospodinu. Mi smo negde, kada Niniću, podsjetite me. Prošle godine. Neko je meni tražio knjigu i onda je on rekao, može meni knjiga, ja kažem, može, pošaljite mi adresu u inbox.
Tam čovjek mi pošalje adresu i normalno, ja pošaljem knjigu, nismo se ni znali, evo prvi put se vidimo ovde sada. I on, koliki je to čovjek, on je smišljao, zakazivao, prilagođavao se da mi donese jednu sliku u Novi Sad. Međutim, ja, pošto stalno putujem i nisam većinom ovde, nikako nismo mogli da se uklopimo i on je meni sliku poslao poštom. Tako da ja imam jednu zimsku idilu, od koga beše? Šumanović. Tako je, Šumanovića. I sad ću u moju kolekciju da uvrstim još jednu. Još jednu. E, da pitamo Stojana, koja je to slika Stojane? Dobro večer svima, to je slika stara Krešnja Šumanovića. Ovo se izabrao kao simboliku, pošto je ona veliki borac i kao i Krešnja stoji na pučini, izložena vetrovima, brazde su tu oko nje. Tako, da stoji uspravno i da se bori, a u njenoj senci su svi ostali, a ona zna to isti. I večera smo mi u njenoj senci. Evo ovako, ja ću da tebi poklonim ovu sliku u Stojanovo ime, u ime Crkve Ljuba Beograd i kluba Misa Trnokarica. Ja nemam reči, znači onaj ko daruje, taj će biti darovan uvek. U stvari to je ljubav. To je ljubav i to je sreća. Kad sam te pitao šta je za tebe sreća, pomislio sam i na ovaj trenutak. Pa ljubav obuhvata sve to. Ja se zahvaljujem gospodinu Liniću i zahvaljujem se vašoj kući i Tabačkoj. I sad će, posle ću ja gde sam stavila ovo, pošto već imam slika. I hvala puno, ne znam šta da kažem, srećna sam! Neka ovo bude uspomena tebi. Tako ne, tako ne. I tako čovjek, evo sam ja sama na vetrometini. On je, ja ne znam kako, čovjek me prvi put vidi, ali puno ljudi me uopšte ne poznaju i znaju. Rekla si da si oficirsko dete, a i Stojan je oficir. Da tako? Vjerovatno ima toga. Ja mislim onda da sam u dobrom društvu. Apsolutno. Sve me puno hvala. Ja se nadam da ću se ja vama odužiti. Znate kako mi idemo? Ja vama, vi meni i tako dalje i dalje. Naravno. Hvala Stojane, hvala. Da. Kaži mi jedno pitanje, ti si zaista, znamo se godinama ti i ja, i sa nekih zajedničkih pesničkih druženja i sa nekih promocija. Istina je da smo, od kako smo krenuli u izdavački poduhvat da izdamo, znači ovu knjigu da objavimo, malo više pričali i malo se možda i više upoznali, ali ja negde imam utisak, pošto znam jako puno ljudi, da si ti nekako malo drugačija od ostalih ljudi. Da li i ti imaš taj utisak? Evo ja ću da kažem moju početnu rečenicu u ovoj knjizi. Ko ne uđe čovjeku u dušu, ne vidi ništa od onoga što vidi. Upravo to sam rekla, to sam napisala jednu moju misao. I ponekad me ljudi povrede zato što negde, ja ne mislim da sam neka lepotica, ne mislim da sam neka zgodnoća, ali kad me ljudi, to je ona pesma Priđi ženi čoveku što sam pročitala, u stvari to je moja pesma, izvadi iz grudi knjigu pa onda progovori. Šta da kažem, malo sam neobično, dete sam, nekad sam dete, nekad, ali sam jako, za sebe mogu da kažem, ajde vi možete nešto da kažete, da sam stabilna osoba, da ne volim da lažem, ono što se dogovorim, volim da ispoštujem. Svakom čoveku ću da pomognem, ako mu treba pomoć, ne volim prevarante, ne volim lažove i sklanjam se od njih. Nažalost, ima ih puno, pa eto, ja tako pišem po pesmama o njima. Baš dobri su za pisanje, oni koji nisu dobri. Dobro, meni se čini da nama ovo dobro ide i mi bi mogli dugo, međutim, ovako, ali... Baš je lepo. Da, baš je lepo.
ali ja predlažem da još jednom čujemo Marka i da polako mi uvodimo ovo večer u mirnu luku. Yes. Marko, da čujemo nešto ovako pred sam kraj. Prvi on da čita o knjizi. Može. Od Banata prema Sremu, opa, pa se oblaci. Ajmo. Od se spustila, pa se ne vidi. Samo moje misli poravnici putuju. Ja ih pošaljem, al se vraćaju, a ti... Ti se nećeš vratiti, a ti... Ja se uvek vraćam, opet. Davno, da nigde brda sve je ravno, ravno mi je sve, jer on je srcu već odavno, druga stanuje, e kad bi znala ti, ja predlažem da Ljutomir pročita... Ja ću jednu za kraj. Ti ćeš posle toga. Da Ljutomir pročita onaj stručni neki prikaz ove knjige Tragom smisla Gordane Jović. Izvoli Ljutomir. Pa malo pre sam nešto rekao o njenom stvaralaštvu, kao što smo zgovorili, a ona me zamolila i ja sam pročitao ovu knjigu, pa sam eto napisao neki prikaz ove knjige Tragom smisla. Zove se U poetskoj potrazi za smislom života. Osvrt na knjigu Tragom smisla Gordane Jović. Gordana Jović je afirmisana pesnikinja koja se već duže vreme nalazi na vetrometini poetike, predstavivši se čitalačkoj publici sa nekoliko knjiga poezije. Najnovija knjiga pod filozofskim nazivom Trag smisla, intrigantni upliv pesničke ili ljudske duše u empirijsko razmišljanje i traženje smisla postojanja u svakodnevnom besmislu života. Ko ne uđe čovjeku u dušu, ne vidi ništa od onoga što vidi. Jedna je od najupečatljivijih poruka autorke ove knjizi koja se to večeras već nekoliko puta ponavlja. I upravo tako da bi se pravilno shvatilo i razumelo Gordanino stihotvorje, neophodno je pronići dok učiti u dušove autorke i tek tada, prepoznavši tanane niti i treptaje ženske žudnje, možemo razmišljati i pričati onome šta je poruka ove knjige. Neosporno je da pesnikinja traganje za smislom prožima kroz sve tematske celine, vešto provlačeći ljubav kao zamajac i pokretač svega u životu. Sledstveno tome moram izdvojiti i misao u ovim pesmama ljubavi mogla biti istinsko doticanje beskraja, kako reče zvanični recenzent ove knjige, uvaženi književnik Pero Zubac. Čarobnim maslom svog srca ona slika korake od reči da bi njima iscrtala tragove poezije koju stvara u svetu, bremenitom, jakim snoviđenjima, žunjama i bolnim otrežnjenjima. Njene su pesme biseri njene duše, nemirni drhtaj srca namenjeni svima koji vole poeziju. Teme njenih pesama su raznolike, mada u većini prevladava ljubav i svakodnevna stvarnost. Pesme su jednostavne i pitke i lake i kao takve dostupne i prihvatljive širokom čitalačkom auditorijumu. Oslobođena društvenih normi, ne trudeći se da zadovolji klasične inverzivne ili bilo koje forme stiha, Gordana piše jednostavnim, belim stihom i pritome stvara plastične slike i bistre duše koje niže u svoj poetski đerdan pod nazivom Tragom smisla. Metaforički bogate sa pregrštom nijansiranih slika, upotpunjenih pažljivo biranom simbolikom i jezički i stilski doterane, njene pesme su najiskrenije ispovesti njene duše, nesebično rasprostrte među koricama ove knjige i čitaocima na dar. U svojim pesmama Gordana živi u prošlosti, sadašnjosti, budućnosti, ponekad i tuguje, ali ipak se više raduje, iščekuje, seća se, sanja, nada se. Ume i da se kritički ustremi na mnoge anomalije u društvu i životnoj stvarnosti. Mnogi ljudi se nikad ne zaustave da razmisle o smislu života. Gordana se zaustavila i očigledno je
da svojim stihovima, ali pre svega filozofijom života, želi da se pozabavi baš ovim problemom sa kojim se maltene svi svakodnevno susrećemo. Svojom nesebičnom ispovešću, snagom volje i spremnošću da se uspešno odugri u mnoge kompleksne sfere života, Gordana Jović se toplo preporučuje čitaocima ovom knjigom koja je pred nama. Gordana, na samom smo kraju. Ti si ostavila jednu pesmu za kraj, ali tako? Po nazivu knjige imam dve pesme, a ovu jednu ću pročitati, pa se nadam da ćete shvatiti. U stvari, kroz ove moje pesme sam ja, ljudi, pa negde suština mene je tu negdje. Da čujemo pesmu. Čekaj. Neću ostaviti sad. Pesma se zove Tragom smisla kao knjiga. Tražim trag u kaljavoj stazi, brazdim put, nogama bosim. Prljavština me u stopu prati, stanem u mulju i zabladim. Potonula staza ispod blata, sebe ubeđujem, ima smisla. Nastavljam, zaranjam dublje, blatnjavi mulje do obraza. U susret duše posmeh mi šalju, kaljačama prljavim bahato gaze, odvažno glavama uzdignutim ne traže smislene tragove. Hvala vam. Ima jedno pitanje koje pitam sve moje goste. Da se pohvalim, jednom jedna voditeljka na RTS-u ukrala moje pitanje, pa je pitala Milana Gutovića, to pitanje postavila, ali to je moje pitanje, definitivno. Da ću ja da pitam i tebe na kraju ovako. Evo sad smo mi svi upoznali tebe poprilično. Pa kad dobiju knjigu i kad pročitaju, ja znači Gordana, Gordana je govorili smo o darivanju, o sreći, i ona je odlučila da svi vi koji ste večeras ovde, dobijete na poklon po jedan primjerak njene najnovije knjige Tragom smisla, tako da hvala ti na tom daru. Mislim da... To još niko nije uradio. Ako nije. Ovdje to još niko nije uradio, da je darivao svim prisutnima svoju knjigu. Ipak si ti drugačija malo. Da. Kaži mi, Gordana, znamo mnogo toga o tebi. Da li ima nešto u dubini tebe što niko ne zna? I kada bi sama sedela sa sobom, da niko ne čuje, da niko ne vidi, šta bi rekla samoj sebi, ko je Gordana Jović? Jo, kako pitanje. Ne znam kako da ti odgovorim na ovo pitanje. Ja negde u suštini sebe poznajem, sebe predstavljam knjigama, kroz knjige možete i vi lako da vidite ko sam ja. Ja sam jedno dete, kad sam upoznala Rašumovića, inače ja dečje knjige, imam dve izdate dečje knjige, Rašumović je radio recenzije, ja isto poklanjam dečje knjige deci, znači u koju god školu odem ja deci nosim korpu bombona i knjigu, uz to neki lenjer ili nešto već. Tako da nekako mi umetnici, ja ono držim se da mi umetnici nekako nismo pobornici nekih para i svi negde nešto imamo u duši da napišemo. Ne znam šta da kažem za sebe, mislim da imam puno ljubavi u sebi, ne znaju ljudi da uzmu tu ljubav, tako bih možda to odgovorila na tvoje pitanje, zato što kada me vide stvore neki zid i misle da sam ja neko drugi od onoga što vide. Ja bih samo kome poklonim knjigu volila da pročita ovo sve i mislim da će im biti svima jasno ko sam ja, kao što je Ljutomir pročitao i kao što on zna. I drago mi je možda na neki način što sam možda prva ko sam ja poklonila knjige i poklonit ću, što sam prva i ja ne mogu da prodajem to, stvarno. Ja štampam veće tiraže. Ja ne mogu, ja mislim da mi ja radim drugi posao, ovo je za mene
Uživanje, evo videli ste, večeras ja uživam ovde, eto tako i mislim da će tako i biti. E sad još mogu samo ovo da kažem, evo i ovde su iz Zvornika i svi, ako nekom treba neka pomoć u smislu da obiđem neku decu, da poklonim knjigu, da obradujem decu, eto slobodno može da mi se jave. I drage volje, mene Studio B, ovi što su bili, da. Oni mene prate i ja sam bila već u 5-6 škola u Beogradu i ometenju razvoj, i ne samo u Beogradu, nego i Nova Varoš tamo, pa onda Brus i Koponik i tamo neka, neke škole koje su malo zabačenije, koje nisu u prilici da ovako kao u Beogradu imaju to malte ne blizu na dlanu. Tako da, eto, ja ću se pridružiti akciji sa Ljutomirom, on to šta radi, pa ću i ja onako, jer ja sam srećna. Zamislite kad me jedno dete pitalo koliko treba da plati knjigu, ja kažem ništa ne treba da plati. I kad ja uđem, oni muškarci većinom, dečaci mali, oni trče da me ljube, ja još nisam ih ni pozdravila. Napredna deca. Ma ne, a daj, nemoj da se bezobrazan. Oni osjećaju moju energiju bolje možda nego ljudi, eto tako. Ja bih, evo, da vidimo kako si to isplanirao, da podelimo knjige i da tamo, jel ima nešto ima, po se, da popijemo bre nešto, ljudi, jer smo mi domaćini, jel šta smo. Gordana je pripremila tu malo pića i malo slatkiša i slaniša. Nema niko da mi ode malo da budem sa... Knjige ćete doći ovde, otvorit ćemo ovu kutiju dole pa će ona potpisivati knjige ko želi potpis. Ne, mora ko hoće da potpiše ko. Malo pre si rekla da ljudi ne znaju ono lepo da uzmu iz tebe, ali ja sam siguran da Ljutomir, Marko i ja znamo i mi ćemo to uzeti. Živa ti nama i zdrava bila, hvala ti za ovo divno večer, mislim da sve je to bilo sve. Inače ti odlazim u Titel, ja imam rođake u Titel. E, ajde pa mi se javi. Ajde, čao, hvala. E, ajde svi, kako ti ime? Pogledaj malo gore. Pa kako da pogledam kad pišem? Lepo kao pišeš i pogledaš. Ej, svi ćemo se slikati. Kako je loše piše. E sad, daj dalje. I vi ste Gordana, mojo imenjaki. Aj, poslužite se nečim tamo! Ne, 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 ne
ne vratite, čekaj. Jeste uzeli? Evo. Milutin. Ej, uzmite vi knjige. Ono će našu Gordanu vidimo ovako. Nisam da ti ovako. Kako je čerka? Dobro su mi čerke. Ja sam došla da ispoštujem ovog predsjednika. On je meni dupli predsjednik. Ako sam ja na redu, to je Ninić to. Ne. Da, mam postoga. Stari moj predsjednik. Kaže, ne vidim se jak leđi, kaže. Šta se čini? Šta se čini? Evo, hvala Bogu. Vidimo se. Ej, poslužite se tamo. Pa kad se vratimo, nastavljamo više ove naše. Evo, Milan. Evo ga, Milan Stevanović, ove sa kačkete. Kako biš? Martina. Jeste. Sada ja uzim jedno. Kad si došao? Četak, uzim se vremen. Okej. Jao, Gorane. Uzmi. Hvala. Jao, Gorane, sedi malo ovdje kod mene. Šta? Lijevo potpisuješ knjigu. Sedi gore. Jao, pa jak si me obradovala. Pisao sam da ti ovo. Jesi, ali nisam tam što je bilo. Tu sam sedao. Pred kraj, kako neće ono staje. Kome ovo? Tebi. Tebi. Mom imenjaku, bre, najlepšem i najboljem, o tako? E, ja nisam bila tu kad si ti pravi ono, ali zovi me, kad budem tu uvijek ću doći. Dobro, okej, pa kad budeš tu, ne, nismo ni pravili ovo. E, sad kad bude malo lepše. U decembru je Vuković pravio, ja nismo u januaru pravili, pravit ću uz februar. A izdosi knjigu? Nisam, ide u svom rekonstruktu u Mostaru, ima one tri, ali negdje u Martu. Tri, četiri. Nisam. Idu tri, odjednom idu u Mostaru. Da li mi žao? Aj ovako, Marku Veseljaku. Našem. A ja ću ti ovdje napisati moje. Zato ako mi budeš pravo da se zovem, znaš. Gorane, ti sviraš gitar? Sviraš gitar? Ne. Jesam u Vojku živo godinu dana, ali ja mislim da ću sve zaboraviti. Markić, izvoli, hvala ti puno na svemu. Hvala si divan. Ja ću da... Ovaj, jel? Ja ću da dam... Kako se zove? Da ću... Ono, znaš, da ću ovaj...